Ma donj, je, za to... A ko se tebi dao plod ovih momaka? Ne mogu da ti kažem. A zašto? Pa još uvijek ga nisam, vidjela ovdje. Možda me čeka, tamo. Ne, seks pred kamerama, da, ne. A, ne isključuje mogućnost. Znači, ba, znači možemo da se radimo svemu i svačemu. Bilo nekih čarki gore dok ste bili u apartmanu? Ne. Čuli smo da nisi baš sa svima korektno. Pa, devojke su izjavile da izgledam nabeđeno i tako. Ko je to rekao? Ko? Sve. Bože, strašno. Pa si se branila, toga će biti unutra, si se branila. Briga za njihovo mišljenje. Ja sam ja, kome se sviđam, sviđam se, kome se ne sviđam, zabole. Sad ću da se tučiš odmah na početku. Neću da se tučem, ja sam dama. Dobro, ako Maja Marinković krene na tebe kanđama, kako ćeš da odgovoriš? Uzvratit ću isto kanđama. Tako. Isto kanđama? Isto. Ili u karantinu, eto to nas sve zanima. S kim si spavala, s kim si provela noć? Spavala sam sa Anđelom Ilić i sa Sandrom, ne znam kako sam rezi. Znači, zasigurna trojka. Zasigurno. A da li se bojiš da će Anđela izneti neka, nešto o tebi? Ne. Što ti iz istog mesta? Ne. Ne, čekaj. U stvari se... možda, nikad se ne zna. A ti joj... Ako se pokačemo, ne. Jesi bojiš sukoba sad sa Majom Marinković s obzirom da si pljuvala? Nisam ja nju pljuvala. Rekla si da je sva plastična dok si ti pljuvala? Nisam rekla tako, nego ne znam šta su mi pisali, pitali. Ja sam rekla da ne možete uporediti prirodnu lepotu i urađeno. Dobro, a čekajte. Da, kao i svakome. A čekaj, ti, jel imaš silikon? Ima, ima. Mislim na facu, pričamo o faci. A šta ti je rekao bivši muž? Jedva čekam da odeš da te ne gledam. A čekaj, vi se niste viđali previše nešto i napolju? Koliko ne, videli smo se pre 2-3 dana. Ne, kad sam pošla ovde, bre. Da potpišem prezime detetu i da dam saglasnost da odlučuju mjesto. Da li si se čula s tvojima danas i sa detetom? Juče sam se čula i plakala sam i... Baš... A gdje je dete sad? Kod oca je trenutno, ja mislim, ako nije otiš kod moje majke. Ko ima starateljstvo na detetu? Ja. Ti. A šta će biti ukoliko se ti imaš, budeš imala neki odnos pa on bude tražio starateljstvo na detetu? Neću da ga dobijem. Kako to može? Pa sa zakonom nije baš sjajan. Dobro. Aj, mislim da su odnosi sve to normalna pojava, prirodna pojava, da li ovdje ili napolju, to je isto. Dobro.